biti pismen, pa počeš i od toga, treba čovjek da prvo da se obrazuje, da, a to u Srbiji ne znam koliko je dobro. Znate, lepo se odhoditi, čitati, pisati, razumeti, komunikacije glavne. Pa da čovjek može da čita, da piše. Da bude obrazovan. Da bude obrazovan. Pa ima ono bukvalno da zna čovjek da čita, da piše i jutro su valjda rekli spominjući ovaj dan i malo da računa. Međutim, to po meni nije dovoljno. Treba da ima mnogo veće obrazovanje. Treba mnogo više da se ljudi posvete čitanju. Evo sad imam sljedeći za malu decu. Mnogo su više, recimo, posvećeni internet. Ja nemam ništa protiv interneta, ali bilo bi dobro da, recimo, ako je rođendan 5 i pokloniti detetu neku bajku i da se oni od početka počnu da usavremenjavaju, da bolje čitaju, da lepše pišu. Jer znači, mislim da je to malo zapostavljeno. Pismen čovjek postaje od malih nogu pa nadalje. Znači, učiti decu da čitaju od kad, čak i pre nego što počnu da znaju da čitaju, davati im knjige u ruke, da zavole papir, da zavole knjigu i onda će i sami početi da čitaju i da im profesori u školama ne dozvoljavaju da nešto ne pročitaju, da pročitaju interpretacije, nego pročitaju delo, da pročitaju roman, da vide cilinu toga svega, inače bez toga nema pismenosti. Nema pismenosti, ne može naučiti u školi. Pismenost se mora steći čitanjem i dobiti jedna širina pogleda, širina izražavanja, lepota, shvatiti lepota jezika predivnog našeg i svakog drugog. Poznavanje načina rada putem kompjutera i to je ono što treba vaša generacija da radi.